Dobar dan, dobrodošli na kanal Kuhinja Valentina Mašković, dobrodošli u moju kuhinju, kao što svi znate, ja sam Valentina. Kuvam za vas i za moju porodicu. Danas ću mnogima od vas pokazati kako možete sami kod kuće da napravite mascarpone sir, a ne morate da ga kupujete, jer mnogi u manjim mestima ne mogu da nađu mascarpone sir, italijanski sladak sir koji se upotrebljava za razne kolače, torte, ne mogu da pronađu, ali zato mogu da pronađu slatku pavlaku. Znači, bilo koju slatku pavlaku, ja ću vam pokazati sa pavlakom od pola litra, a vi ćete kasnije uvećati, zavisno koliko vam treba mascarpone sir. Evo, počet ćemo sa pripremom i ja ću vam pokazati kako ćete na jednostavan način pripremiti ovaj prelep sir. Da počnemo ovako. Prvo, što nam je potrebno, jedna posuda u kojoj ćemo kuvati, jedna cediljka, jedna gaza ili bolje reći, ako hoćete, možete pelenu da upotrebite, koja ima novu pelenu, koja je mlada mama, pa ima pelene, ili neko čuva, znači jednu ovako gazu, koja će nam trebati da procedimo mascarpone sir. Treba će nam jedna kašika limunovog soka i dobre volje, ništa više. Prvo što ću uraditi je da isipam ovu pavlaku u posudu. Kao što rekao, isipat ćemo slatku pavlaku. Ja tu imam pola litra i uključit ćemo da slatka pavlaka proključa. Vrlo jednostavan, znači recept za pripremu, a dobit ćemo negde od pola litra slatke pavlake, negde oko 280 do 290 grama mascarpone sira. Ovako lagano mešajući, jedno 5 minuta, pustimo da pavlaka, znači, počne da ključa, kao što vidite i sami, pavlaka ključa. Pustit ćemo da jedno 3-4 minuta proključa. Eto, vidite, ovako malo se to podiže. Sklonit ćemo malo sa vatre. Tu imamo odseđen pola limun, ali to nam nije toliko potrebno. Potrebna nam je jedna kašika limunovog soka. Dodat ćemo jednu kašiku limunovog soka i vratit ćemo ponovo da još malo prokuvamo. Kao što vidite, ovako pavlaka je promenila boju, dobila je boju žućkastu. Znači, kuvaćemo na tihoj temperaturi, nemojte na jakoj. Na tihoj temperaturi, vidite, počinje lagano da se odvaja to. Znači, da se same mlečne masti izgrušavaju od limunske kiseline i da se odvaja, znači, voda od masnoće. Jedno 3-4 minuta ćemo kuvati. Sačekat ćemo malo da se prohladi i onda ću to preručiti u jednu posudu. Prekriću jednom folijom da ne uhvati koricu i sačekat ćemo malo da se prohladi. Evo, već se odvojilo. Kao što vidite, evo, imate, evo ovako vidite, to belo, to je već kao ona voda ili surutka, kako se kaže, a ovo je masnoća, ili ti već smo dobili mascarpone sir, samo da se još proceni. Sačekat ćemo da se prohladi, pa ide u činiju. Evo ovako, pripremila sam, znači, jedan džerđef ili cediljku, gazu sklopljenu, ne od jednu pelenu, možete od jednu, ovako gazu morate malo više da je sklopite, pošto nisu nešto, evo vidite, sama gaza kao gaza je tanka, pa onda će proći sve to. I tu nam je ukuvana pavlaka sa limunom. Preručit ćemo to lepo. Evo.
Ostavit ćemo to lagano da se procedi jedno par sati. Pokriti ovako tanjirom, možete staviti u frižider i za jedno par sati dobit ćete mascarpone sir koji možete da upotrebljavate, da pravite kolače, torte, tiramisu, šta već želite. Eto, vidjet ćete kako je to jednostavno, kako možete dobiti jednostavno mascarpone sir. Evo, nakon jedno 3 do 4 sata, naš sir, kao što vidite, se procedio. Evo Đerđev, evo tu je tečnost koja je iscurila. I možemo jednostavno da prebacimo u neku činicu. I mi smo dobili mascarpone sir koji možemo upotrebiti, znači, za pravljenje tiramisu, za pravljenje raznih drugih kolača, torti, šta god već. Kao što rekoh, od pola kilograma slatke pavlake dobit ćete negde oko 280 grama, što je jako, mislim, po meni dovoljno za jedan, eto, kolač. Neki cheesecake ili tako nešto možete da napravite sami. Ako ne možete da nađete, onda evo jednog jednostavnog recepta kako možete da napravite mascarpone sir. To je bilo za danas sa mog kanala. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom, a do tada pozdrav iz moje kuhinje, prijatno svima i ćao!